Udruženje penzionera Tenta osnovano je 23. januara 2013. godine. U tri podružnice koje obuhvataju Obrenovac, Veliki Crljene i Svilajnac, ovo udruženje broji oko 500 članova, od kojih je oko stotinak registrovano tokom 2014. godine. Na sajtu Elektroprivrede Srbije postoje podaci iz 2008. godine o broju malih akcionara. Podaci iz 2008. kažu da je odnos bivših zaposlenih malih akcionara 48.000, a da je bilo tada 34.000 zaposlenih u Elektroprivredi. Znači, barata se sa cifrom oko 72.000 malih akcionara. Da bi kao mali akcionari ostvarili svoja prava, svi oni koji su ušli u zvanični registar moraju sačekati transformaciju EPS-a. Jer mi smo 2013. na osnivačkoj skupštini i 2014. imali informacije da će se sa transformacijom EPS-a i prelaskom akcionarskog društva ići u drugom kvartalu 2015. E sada je očigledno da se taj rok pomerio zbog transformacije kompletne Elektroprivrede po novoj organizacionoj šemi, jer jedan tako veliki sistem ne može lako i brzo da pređe organizaciono u akcionarsko društvo. Po zakonu o Elektroprivredi iz 2008. godine kao mali akcionari registrovani su zaposleni do 2008. godine. Penzioneri, bivši zaposleni koji su napustili EPS i ostvarili pravo na akcije, kao i naslednici po zakonu o podeli besplatnih akcija. U udruženju penzionera Tenta kažu da će ovaj naredna godina biti u znaku prikupljanja dovoljnog broja potpisa kako bi spremno dočekali skupštinu budućeg akcionarskog društva. Naše udruženje je upravo osnovano da zaštiti sva prava malih akcionara. Najbitnije je edukovati ljude, objasniti šta je akcionarstvo, principski šta je akcionarstvo, da nam se ne bi dogodilo, mi iz UMA EPS-a, Udruženja malih akcionara EPS-a, najviše bi želeli da kapital malih akcionara ostane u funkciji za naredna pokolenja. Ulaskom u akcionarsko društvo mi mali akcionari, odnosno udruženje, predlaže zatvoreni fond iz koga će lep kapital da ostane i ovom gradu i Srbiji izgradnjom nekog novog energetskog objekta. Ovo je samo jedna od tema kojom će se članovi udruženja baviti na skupštini koja se održava sledeće nedelje u Obrenovcu. Njoj će prisustvovati i predstavnici poslovodstva, sindikata Tenta, ali i lokalne samouprave.